Žiko, A? ništa se ne čuje. Ne mogu da izdržim više u tišinu. Pa kakvu tišinu? Vidiš da sve trešti. Ma mislim na ovu neizvesnost, hoće da bude ili neće da bude. Slušaj, ja to moram da proverim. Drži me za rog. Jebem mu mater, odnesi mi šešir. Pa jel vide nešto? Kako da vidim kad si ti kilao pa ne možeš da me držiš? Umalo da me odnese na ekspres. Aj, ti me drži, a ja ću da gledam. Ja sam lakši. Ajde. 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 Prijatelju, zaboravio si papuče! Papuče! Ne idi, bos. Možeš da nas zebeš. Ti si lud. Zašto si me pustio? Pa nisam te ja pustio. Ti si mi se izmigolio iz ruku kao sapun. Mogao sam da izgubim glavu. U svakoj nesreći ima sreće. Kakve sreće? Pa zamisli da je ovo ekspresni voz i da nestaje nigde. Visio bi do sutra.